pudra. Evo, evo ti ćao. Vidiš, a ne ono, samo nakon noga ne. Vidiš, poželio. Nisam napušio. Eto, malo više, sam ti metim njemu kišće, on će doleti sam. Ne daj ove male šljive da ne bi. Imamo 600 kila, je. Ha? Imamo 600 kila. Ha? Ima, sigurno. Ima, ima i više. Koliko? Ovo je da imao 8 metara. 8 metara ja, ja. Imao. Znaš ti koliko on imao kada ga je vago? 8 metara prilazi. Ima, ima, ima. Evo, pa vi to je debelo. Ne daj, ne daj, guće rovno. Gdje? Ali mada ono ban, njemu je tek ovaj četvrta godina. Pa vidi se, vidi se. Pusti ga dole. Pate, pate. Nije, ne mora. On se šal zemlji. Ma, vagali su ga gore kod onoga mineta. Pa ima, ima. Dobro. Jozo je meni pričao kada da imaš dobro ovaj, znaš. A i ti si u Švedsku. Ja sam Jozo. O, bledi to. Koliko ovdale, ne znam, slagaš ti. Dovi van kuće, čijak. A gdje je odna kuća? Ovdje vidim. Evo ova gore, više ništa ne, ne. Ovo gore, gore. Ja, ja. Pa nema kad je to sve. Ma ja se ošlo izgleda. Želimo se pustiti, ali? Moraš mu samo predit time. Na koljenu, valjda put raste od nas. Ja, ja, pa ležu, ja. Pazi, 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 pazi se, nemoj se. Nemoj se tako oni otvarat, ja. Nek se on češe tu, odda tu veliku šljivu. Ja, ja. Uhuhu, nek se češe odrati. Nemoj se igrati, nikad ne znaš. Malić, ena je kuća. Nikad ne znaš šta će biti. Ja. Pa ne, no nije, nećete ništa. Neće, on, neće, ne znam, ne znam ni Beuga, kada ima volu, možda je Beuga. A dobro, ne, pa samo, nećete ništa. On se češe, ja. Polako ti, nemoj ti. A blizi, nema blizi to. Ja. Neće, dobro. A nećemo, normalno neće. Neće, to ne, hajde, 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 nije izvalite štivi dolne štivi. Nek ti izvalije koje će ima štiva stoći. Hajde, do sad ćemo do tih dogima dogovorati. Daj, daj mi malo štapa imaš ti, da ja, ja sam malo sigurniji. Nemaš nigdje još jedna. Ima još jedna što, držim. Malo odmast. Ne da, ne da, ne da, ne da, ne da, ajde, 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 to ne smije, to je voće, ajde, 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 ja sam imao 5,5 metara, 3 godine, ali ja sam morao u auto noći, nema, razvali ograde, sve, ja, vidiš, imao noći, ma ja, ne da. Ja sam njemu auto napravio i auto mi ja kupovao u kojeg aluminij i prekinuo. Ja mu onda napravim na poslu po 12. šipke. Hajmo da odaj, hajmo da odaj. Hajde, boj ga dijera. Ovo se malo izgleda. Pusti ga nekoga. Ja sam u Iko pustio. U Iko sam u nogu. Vam došao da ovdje daje nekcija. Ti pe ima da odbora i pao Iko. 50 maraka. Ma nije ovo ništa rekao. Ma ja ne razio. Ma, malo je možda ne uđe malo u bauda i nožu u bauda. Ma more. Ma malo ne razio. Hajde. Ja hoću utrinu. Nemoj ga, nemoj ga, onaj. Ja malo pušio po svoju pravu.